Misterija svežeg povrća. Tanjir od 14 karatnog zlata. Krompiri. Pivo. Ulaz za članove domaćinstva. Šta? Moj bebe! Čuvaj se! Sirće. Ne možete tako sa predstavnikom zakona! Ugodili su me! Hej, policija! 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 Za mnom, momci! Šta hoćete od nas? Ništa nismo uradili. Evo ćete vi, meni, hajde, brže! Ja sam nevin, čujete li me? Ne možete mi uraditi, ja sam kukuruz kokičar. Policija! Policija! Popustite me! Iho! Policija! Hajde, počni da kokaš! Sa šargarepama! Nevin sam! Šta vas dvojice znate o ovom slučaju? Mi ne znamo, mi stranci sa Bermuda. Ako ne proklijate, završit ćete u tegli. Govori ako hoćeš da spasaš kožu. Nećeš da govoriš. I sedit ćemo mi to iz tebe. Pritegnite ga, momci, pritegnite ga. Tako, momci. I sedite ga. Popustit ćeš ti! Znamo da si ti glavno jaj. Raspit ćemo mi tebe. Postavit ćemo ti goruća pitanja. Peći ćeš se ti, Bato. Peći! Ja sam veoma tvrdo kuvan. Verujte mi. Ovo ćemo dovesti u red. Pečite ga. Idemo, momci! Sa mnom!
Za mnom! Nama, momci! Spaseni smo! Spaseni smo! Tu smo! Jedan, dva, Hapi, ti si unutra! Reci im, ko smo mi? Vidi šta mi uradio. On je kriv za sve. U redu, ja sam kriv. Hoćete kavu, jel? Hajde. Ti samo pričaš, pacore, jedan mi nešto da. I uvek ti nešto pričaš. A ti si kriv, ti si sve uradio. Mi nismo ništa krivi. Uvek ti nešto izmišljaš.